Može, krećemo. Dobroveče, dragi gledaoci. Dobrodošli na televiziju Informer i u emisiju Prevečere. Tačno je 16.30 i vreme je da počnemo našu poznatu emisiju. Kao što već rekoh, Prevečere. Moje ime je Lidija Makragić, a upravo današnju emisiju započinjemo sa temom o jednom velikom borcu. Branka Antića svi znaju po brojnim poznatim delima. U koroni je često prevozio i medicinare na mesta gde niko nije želeo da ih vozi. A danas i sam bije bitku za svoj život. Branko, dobroveče, dobrodošli u emisiju Prevečere. Dobroveče, hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledalcima. Kako ste? Dobro, Bogu hvala, bit će još bolje. Pre nego što smo ušli u studio, rekli ste mi ovaj podatak da je skener i očitan, taj koji ste koji je trebalo da bude urađen kada? Te negde na Mitrovdana? Da, za Mitrovdana. U oči da. Mitrovdana sam uradio skener na Institutu za onkologiju i radiologiju u Pasteurovoj u Beogradu, tako da danas sam bio da se očitar, nisam mogao pre toga zbog nekih svojih privatnih stvari i nastavljam u borbu dalje. Rekli ste mi da nisu dobri rezultati. Pa nisu, trenutno nisu. Predlažu neki novi način lečenja mimo hemoterapije. Sad sam upravo krenuo 13. ciklus hemoterapije, ali sad predlažu zračenjem i X nožem, pa ako ne bude to dalo rezultata, jer ne znam da nisu još sigurni dok se ne uradi, to se ne znam da li je tumor radioresentan, čini mi se da je tako rekla profesorka koja mi danas očitavala, tako da onda postoji mogućnost operacije ako ne uspeju da urade tako. Reč je o kanceru koji je zahvatio pluće, metastazirao, je li tako? Da, u stvari primarni rak je bio bubrega pre dve godine koji sam operisao, izvadili su mi levi bubrega, a ovo je metastaza na plućima koja je ustanovljena prošle godine. Međutim, eto, nije se povukla, proširila se, ali dobro, borba se nastavlja. Da, pričamo o teškim stvarima i moram da skrenem pažnju gledaocima da iako deluje da smo onako potišteni i pričamo o tome sa osmehom na licu, ali to je sve zbog mog današnjeg sagovornika Branka, koji i kada mi je saopštio da rezultat sa skenera nije tako dobar, on je to uradio sa osmehom na licu. Tako da moramo i mi da budemo ovako pozitivni u emisiji i da posmatramo sve ono što je on učinio do sada i kako će borba dalje da teče. A kao što vidim, jako ste pozitivni i verujem da to sve ide u pravcu u kome treba. Na stranu to što danas bijete bitku, vratit ćemo se još malo na to kada ste saznali za tu bolest. Hajmo da krenemo od onog momenta kada niko nije mogao da dođe do bolesnika, kada je bila vanredna situacija, kada su postojale crvene zone. Tada ste vi i organizacija koju ste vi pokrenuli prevezla koliko hiljada medicinara u periodu korone? Ja sam u dogovoru sa profesorkom Grujičić, sadašnjom ministarkom zdravlja, Danicom Grujičić, napravio dogovor kad je to krenulo. Ja sam gledao kako bi ja mogao da budem koristan ljudima koji su na prvoj liniji fronta, koji bi u bitku za sve nas. Imajući to u vidu, pozvao sam je, našli smo se, dogovorili smo se. Ja sam krenuo sam tada tom prilikom da prevozim njene zaposlenje sa instituta za onkologiju. Eto, vidite, sad je došlo trenutak da oni meni pomažu. Da. Božja je volja. Tako da, s njom sam se dogovorio i onda kako je krenula ta akcija, polako su se kolege, beogradski taksisti, priključivali. Moram da naglasim da ta akcija ne bi uspela da nije bilo mojih kolega, njih jedno 120, 125, koji su rizikovali i živote svoje, jer su ulazili u crvene zone, ali i živote svojih porodica, jer su oni nakon toga odlazili kuće, znači oni su mogli nekog da zaraze. Doduše, bilo je zaraženih, ali Bogu hvala, niko nije preminuo što se tiče taksi vozača i veliku zahvalnost dugujem njima na toj akciji, što je zajedničkoj akciji, što je uspela. Mi smo za tih, ako se ne varam, 57 dana, čini mi se da je trajalo, sad nemojte me držati za reč, da smo oko 50.000 zdravstvenih radnika iz Beograda prevezli, da li na posao ili sa posla, jer imajući u vidu da su recimo zdravstveni radnici, lekari, medicinske sestre, tehničari, svo pomoćno osoblje recimo koje je radilo pod maskama u skafanderima, recimo u Dragiši Mišović bolnici, smene su im bile po 4 sata da nisu skidali skafandere i da su posle toga morali da idu kuće, nisu imali snage da stoje. Pa eto, našli smo se tu na pomoći tim ljudima, ne samo Dragiši Mišović, nego
u svim bolnicama širom Beograda, da ih što pre dovezemo kuće, do kuće da budu sa svojima, a onda i u kontrasmeru da ih dovezemo odmorne, jer tad ni gradski prevoz nije radio zbog varenih situacije, zbog policijskog časa, zbog svega. Bogu hvala i Ministarstvo zdravlja i grad Beograd i Republika Srbija su izašli u susret nama. Dobili smo dozvole za kretanje da bi mogli da tu akciju sprovedemo u delo. Ne mogu da ne primetim, ali verujem da se i mnogi gledalci slažu sa mnom, da ste pored medicinara i vi bili u prvom tom redu kada je reč za borbu protiv korone. Iako vi možda to vidim po vašem pogledu, ne biste mogli da priznate jer ste jako skromni. Sada, kada ste i sami spomenuli, onkološki pacijenti jesu bili tada najugroženiji kada je bio taj period korone. Vi ste vozili odatle medicinske radnike koji su pritrčavali u pomoć svim obolelima. A kako se vi sada osjećate kada odete na Institut za onkologiju? Poznato vam je tamo poprilično, jel znate radnike, poznajete ljude sa kojima ste tada sarađivali, jel vas se sećaju? Ne, naravno. Mi smo ostali posle toga u kontaktu, jer ja i po završetku te akcije sam bio na raspolaganju institutu kad god im je zatrebalo nešto hitno, da ne može da se dobije taksi, da ne znam, bilo kakav drugi problem bude. Ja sam bio tu. Pre svega trebao bi da im se zahvalim ovom prilikom. Nemam tako često mogućnost na svom trudu i radu koji ulažu ne za lečenje, za moje lečenje, nego uopšteno za sve ljude koji dolaze na Institut za onkologiju i radiologiju, jer ljudi nemaju pristup tome koji ne posećuju tu ustanovu, Bogu hvala, jer tu su velike gužve. Nisu to gužve zato što niko ne radi, nego zato što mnogo ima pacijenata. Oni stvarno svakom izlaze u susret, vrlo su ljubazni, tako da u ovom trenutku bih teo se zahvalim celom osoblju Instituta za onkologiju i radiologiju i siguran sam da svi bolesnici koji dolaze tamo to primećuju, jer nismo mi samo na redu, moramo da sačekamo. Znači, puno ljudi ima. Znači, ta bolest je uzela maha, pogotovo kod nas, posle i bombardovanja i svega toga što smo prošli. Tako da, jedna velika kapa dole i hvala svim njima što su tu i što postoji i što savjesno rade svoj posao. Jeste na tom istom institutu saznali da imate rak pluća? Da, rak pluća, da, saznao sam metastazu, to mi je profesorka Grujičić. Bio sam bukvalno njen poslednji pacijent dok nije prešla u ministarstvo. A što se tiče raka bubrega, meni je pozvalo kad sam bio na Kosovu i Metohiji u Pećkoj Patrijaršiji na Slavi. Tad mi je pozvalo, pa su me prebacili do bolnice u Gračanici. Ste tada otvarali stomatološku ordinaciju? Da, stomatološku ordinaciju smo otvarali u Velikoj Hoči. I onda su me prebacili za Gračanicu, gde moram da pozdravim osoblje bolnice Gračanice, kliničko-bolničkog centra Gračanice, na čelu sa doktorom Perićem, koji je tada sve svoje znanje i mogućnosti uložio i morali su da me transportuju za Beograd, jer nisu mogli dole da odrade taj zahvat. Onda možete da zamislite, eto čim se naši ljudi dole susreću kad imaju neku tako tešku bolest. Ne zato što mi nismo spremni da im pomognemo, nego zato što je na snazi sada dole institucionalni teror i zabranjuje se, kao i sami. Videli ste da je dve godine i tri meseca bilo zabranjen uvoz lekova. Sorry, to nije uvoz, nego dovoz, zato što je Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije. To što se neko privremeno dole bio i pre, pa je otišao. Tako da naši ljudi teško žive dole, baš zbog toga, zato što su naši državni organi i naša država je neomogućena da pruži, ona pruža dovoljnu pomoć i čak i više, kolike su je mogućnosti raznoraznim načinima to pronalazi da uradi, ali trenutno te institucije koje su privremene u Prištini gledaju da na svakom koraku to suzbiju. Da, podržavate narod na Kosovu i Metohiji, a čini mi se da ste jednom prilikom i bili privedeni, ali tako zbog nekih, kažu u medijima, zbog pevanja pesama na Gazimestanu, ali to nije jedini razlog. Pa znate kako, ako je nas bilo 2000 na Gazimestanu, ako sam pevao najlošije, to može da bude razlog, pošto nemam sluha baš.
Ali bilo nas je 2000, oni su izdvojili mene među te 2000. Ja mislim da to nema veze sa pevanjem pesme i što su mi stavili na teret da je to izazivanje međunacionalne mržnje zato što sam pevao da je Kosovo srce Srbije. Jer Kosovo i jeste, naravno, i sa Metohijom srce Srbije. Ali to su i neke druge stvari u pitanju, jer od tih ljudi koji se bave humanitarnim radom na Kosovo i Metohiji, prvo je gospodin Arno Gujon dobio zabranu isto ulaska i odlaska na Kosovo i Metohiju. A drugi tako, ste vi? A drugi sam ja. Tako da nije loše društvo, tako da... Da, za sad ste u dobrom društvu. Ne bunim se sad, mislim, bunim se iz tog razloga jer ne mogu da se viđam sa dragim ljudima. Jedino kad oni dolaze negde u centralnu Srbiju, podemo da se vidimo i dolaze u Beograd nekim svojim poslom ili se susrećem sa tom decom kad ih vodimo na more, na ekskurzije. Tako da, u principu ta veza je neraskidiva. Znači, oni mogu da pokušaju to fizički da urade, ali drugačije ne mogu. Imamo trenutno uključenje. Koleginica Zvezdana se nalazi u toku je drugi po redu sajam hrane i vina u okviru vinske divizije Otvorenog Balkana. Koleginica Zvezdana će nam se sada uključiti odatle. Zdravo, Zvezdana. Zdravo, Lidija, tebi i svim našim gledocima. Televizija Informer se ekskluzivno nalazi na Beogradskom sajmu. Kao što si rekla, danas se svečano otvara drugi po redu sajam vina, hrane i turizma pod pokroviteljstvom Vlade Republike Srbije, Severne Makedonije i Albanije. U više od 6 hala će biti izloženo više od 600 izlagača iz gotovo 30 zemalja sveta. Zaista jako je svečano atmosfera ovde danas na sajmu. Očekuje se od 17 časova da će svečanom otvaranju prisustvovati i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, naravno i predsednik Crne Gore Jakov Milatović, predsednik vlade Severne Makedonije Dimitar Kovačevski. Tako da danas, eto kažem, da se otvara sajam. Danas je naravno samo za zvanice i za ekskluzivne kupce vina, a od sutra pa sve do nedelje kada se i zatvara drugi po redu sajam vina, hrane i turizma, će naravno ulaz će imati i posetioci. Tako da i ovom prilikom zaista pozivam sve naše građane da se pridruže sajmu vina. Zaista, evo kažem, očekuje se i dolazak predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Naravno, bit će i ministar saobraćaja Goran Vesić, očekuje se i dolazak premijerke Ane Brnabić. Tako da, eto, kažem, televizija Informer je ekskluzivno danas na Beogradskom sajmu i naravno ispratit ćemo ovaj jako važan događaj. Hvala ti, Zvezdana. Verujem da hoćeš da dobiješ i da razgovaraš sa brojnim zvaničnicima tamo. Hvala tebi, pa čujemo se, eto, ukoliko budeš imala još nešto za nas. Branko, da nastavimo onda dalje. Spomenuli ste i vaš odnos sa ljudima na Kosovu i Metohiji. A ja moram da vas pitam koliko se dugo borite sa bolešću. Prvo ste saznali da imate rak bubrega, je li tako? A zatim i rak pluća. Koliko godina to već traje? Pa, ta borba traje u principu već 3 godine, zato što sam baš u novembru mesecu 2021. dobio teži oblik korone nakon toga svega, pa sam onda... To je bilo nakon prevoženja medicinara, da. Onda sam se lečio u Zemunskoj bolnici tu u Beogradu. Posle toga bilo je neki 5-6 meseci ok, sve je bilo u redu i onda sam saznao da imam rak bubrega. Znači, od raka bubrega do današnjih dana, znači to je prošlo već dve pune godine, tako da sad godinu dana imam sad metastazu na plućima i sad se to malo proširilo, ali dobro, idemo dalje. Idemo dalje, tako je. Ne mogu da vas ne pitam, znate ono kada se neko razboli pa onda kaže ti si mi preneo virus ili od tebe sam se zarazio, pa onda krivimo jedne druge što su dobili običan grip.
Jel vi možda imate neki takav osjećaj kada se setite da ste stvarno pomagali brojnim ljudima, da ste sigurno učestvovali u ozdravljenju mnogih ljudi time što ste dovezli te bolničare na pravo mesto? Da li možda nekada krivite celu tu situaciju što se to desilo? Pa ne, nemam razloga da krivim, jer to je ipak bilo 6 mjeseci kasnije. A i da je bilo tada, ja sam svjesno ušao u taj rizik, ne samo ja, nego i svih mojih 125 kolega koji su učestvovali i više od mene, jer su, ja sam se bavio tu nekim više poslovima, organizovanje i ostalo, oni su više prevozili, tako da jednostavno mi smo ušli u taj rizik sami, tako da nemamo razloga bilo koga da krivimo, bilo ko od nas da se razbolio, ne verujem da je bilo koga krivio što se tiče toga, jer to je bila svjetska pandemija, sad kako izazvana, kako došla, to su sad već neke druge stvari, da ne ulazimo sada u teoriju zaveri i ostalo. Osjetio sam na svojoj koži, dobro sam osjetio, tako da ne mogu da kažem sada da... Jel su ove metastaze kasnije bile možda uzrokovane donekle koronavirusom koji ste imali? Jel su možda bile, kako bih rekla, ubrzane? Pa ne znam, to ne bi znao da vam kažem što se tiče toga. Nisam ulazio baš u detalje jer jednostavno stvari prihvatam onako kako jesu i realno i naravno da sad da tražimo šta je uzrok, posljedice je to sad što je trenutno, a sad uzrok da bi ispitivali koji je uzrok, došli bi ko zna dokle, verovatno kad je bilo bombardovanje ili nešto drugo po sredi. Ili genetski, da. Genetski nije sigurno jer niko nije imao, Bogu hvala, kod mene, ali eto, kažem, mislim da je ipak taj boravak i na ratištu i ostalo tokom bombardovanja, da je to možda pravi uzrok tome. To je bilo 1929. godine, tako? Da, 1929. Koliko ste dugo bili na Kosovu i Metohiji? Pa, dok je trajala ta agresija, NATO agresija na našu državu, svo vreme sam bio u jedinicama vojske, tako da tu sam bio. Bili ste izloženi direktno na udaru, što se kaže, kako tih svih granata, tako i stresa psihičkog. Je li to sve uticalo možda koliko odatle nosite neke sve traume i sećate se svega toga? Pa, Bogu hvala, nemam nekih trauma, da imam neki sindrom, taj ratni ili bilo kako što neki kažu taj... Da, mnogi nakon toga i dalje proživljavaju. Nemam što se tiče toga, Bogu hvala. Bilo je raznih scena tu, da ne ulazimo sada u to. Znali smo da smo napadnuti od NATO alijanse 19 zemalja. Na nama je bilo da se branimo. I mi smo se i odbranili. To možda kaže ko šta hoće. To što smo se povukli sa Kosova i Metohije trenutno, to je takva konstelacija, geopolitička je bila tako, ali bitno je da neprijatelj nije nogom zgazio, nije ni ušao ni na jedan pedalj teritorije naše zemlje, a tu veliku zahvalnost dugujemo našim junacima sa Košara i Paštrika koji su branili Srbiju tamo. Jer da su oni tad popustili, tako bi mogli da kažemo da smo poraženi, ali međutim ti momci su dali svoje te mlade živote u 18-19 godina, da smo ponosni na njih i da trebamo da ih se uvijek sećamo po dobru. Kada se setite tih nekih momenata kada ste bili u jedinicama, u tim prvim redovima, u rovovima, kakva vas sećanja vežu? Je li to neki strah tada prevladavao? Pa, strah je normalna stvar, ali nisam ja bio sam. To je cijela država bila, znači svako ko je bio vojno sposoban, nije teo da izbegne poziv, bio je tu, tako da svi smo mi branili, nismo mi branili tada da li Beograd, da li Kosovo i Metohiju, da li Valjevo, da li bilo šta, mi smo branili Srbiju i branili smo naše porodice, jer jednostavno znali smo zašto idemo, zbog koga idemo, tako da nije ovo prvi rat u Srbiji bio. Rizikovali ste svoj život 99. u ratu, rizikovali ste u koroni kada ste prevozili medicinare, a sada se i vi borite za svoj život. Koliko snage treba da se prevaziđu tako jedna teška vremena i da se ostane hrabar u ovoj situaciji u kojoj se vi nalazite sada?
Pa, znate kako, kad imate veru u Boga i kad imate podršku ljudi oko vas, pre svega porodice, drugara, prijatelja, rodbine, a naročito tog našeg naroda sa Kosova i Metohije, od kojih ja dobijem i dan danas podršku i pomoć, nije teško. Tu su i braći i sestre iz naše zajedničke humanitarne organizacije Srpska solidarnost. Tako, predsednik provodi... ste upravo ove organizacije. Osnivač, ja sam osnivač Srpske solidarnosti. Tako da mi nemamo te podele, sekretari i predsednici, ostalo, mi smo svi isti. Ja jesam osnovo, ali svi smo tu isti, svi smo na istom zadatku da pomognemo naš narod na Kosovo i Metohiji da ostane i opstane na svojim vekovnim ognjištima. A prevashodno našim malim herojima iz enklava sa Kosova i Metohije, koji zajedno sa svojim roditeljima svedoče da je Kosovo i Metohija bilo, jeste i bit će sastavni deo Republike Srbije, jer da nije tog naroda našeg na Kosovo i Metohiji, naših hramova, manastira, sveštenstva, monaštva, to bi bila samo jedna teritorija. Ovako, sve to zajednički daje tu celinu i idemo da čuvamo taj cara Lazara zavet za Kosovo i Metohiju, a to ne čuvamo samo mi u centralnoj Srbiji, nego znači Srbiji širom rasijanja, pogotovo u okruženju, kako se sad kaže, u Crnoj Gori, Republici Srpskoj, svuda, jer svima je Kosovo i Metohija u srcu. Da. Na koji način pomažete toj deci u enklavama, kao što ste spomenuli? Znam da ste preko organizacije Srpska solidarnost pomogli ljudima na Kosovu i Metohiji sa preko 1.000.000 evra, je li tako? Da, zahvaljujući ljudima dobre volje, zahvaljujući društveno odgovornim kompanijama, članovima naše organizacije, uspeli smo da obezbedimo pomoć u visini od 1.000.000 evra do letos. Sad od letos računamo novo, pošto mi računamo od Vidovdana do Vidovdana, jer mi smo osnovani baš za Vidovdan 2015. godine. Izabrao sam taj datum da bude baš Vidovdan. Tako da do sad smo uspeli 1.000.000 evra da obezbedimo pomoći kako materijalne, tako i u materijalima i odvođenje dece na more. Široki je spektar akcija koje sprovodimo za naš narod dole na Kosovo i Metohiji. Tu smo da pomognemo, ali ne samo na taj način, nego i na način zato što pravimo i ture za odvođenje ljudi na Kosovo i Metohiji, centralne Srbije, Crne Gore i Republike Srpske u saradnji sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju. Vlada Republike Srbije organizujemo besplatan prevoz našeg naroda da posete naše enklave, naše svetinje, da se upoznaju sa tim ljudima, da tim ljudima pokažu da oni nisu zaboravljeni, da mi nikad, to što živimo 400 km udaljeno od njih, mi u Beogradu ili neko u Nišu koji je 120 km udaljen, da su oni sa nama i da smo mi sa njima. Jer ja, mene svi pitaju u mom poreklu da li sam vezan za Kosovo i Metohiju. Nisam vezan rodbinski, ali kad me neko pita koga imaš dole, ja kažem nemam nikoga, ali su svi moji. Šta imaš dole? Nemam ništa, ali je sve moje. Kao što je moje, tako i vaše. Tako je, tako je. I gospode snimatelje ovde u studiju i vaših gledalaca sada koji prate ovu emisiju, jer ne smemo da se odreknemo Kosova i Metohije, koliko god drugi pričali da je to izgubljeno, da je to ovako, da je to onako. Mi ne trebamo da se odričemo i svako na svoj način eto da pomogne. Nas u Srbiji ima 7 miliona stanovnika Srbije, jer moram naglasiti stanovnika Srbije, a ne samo Srba, zato što mnogi druge veroispovesti i drugih nacija pomažu naš narod na Kosovo i Metohiji, to baš preko naše organizacije. A i mi ne zaboravljamo Gorance koji žive u gori dole, jer oni i ta deca idu u školu po sistemu prosvete, Ministarstva prosvete i obrazovanja Republike Srbije. Tako da svi trebamo da budemo uključeni to. A isto toliko Srba sigurno živi u rasijanju i dijaspori i oni dosta, ako ne mogu nikako drugačije, oni materijalno pomažu da se tom narodu olakša taj život dole, jer kažem na trenutnoj dole institucioni teror i gleda se da što više se oteža život našem narodu na Kosovo i Metohiji. Pored svih tih pomoći, vi ste čak 54 puta dali dobrovoljno krv. Da li sada u ovim momentima kada se vi osjećate teško, pored sebe imate još nekog osim vaše Vjerice,
Ko vam sve pomaže? Pa, naravno, tu i moj sin Aleksandar i svi ostali, znači svi ostali koji su tu oko mene pomažu. Jeste, dao sam 54 puta krv, ali ne mogu više da dajem kako sam dobio kancer. Ne mogu da dajem, ali sam isto i zajedno s mojim kolegama. Pretežno sam ja organizovao preko 20 akcija dobrovoljnog davanja, preko 1000 jedinica krvi smo uspeli da obezbedimo za Zavod za transfuziju Svetog Save, tako da imamo izuzetno dobru saradnju. Pogotovo taksisti grada Beograda su dosta humani i izlaze uvek u susret kad god je, što bi se reklo, stani pani, kad je potrebno, oni nas zovu, da eto, uvek se neko da zove ako je potrebna B, A, nulta, da je nekome hitno za neku operaciju. Jer mnogi ljudi koji se operišu u Beogradu nisu iz Beograda, pa sada da dođe iz Majdanpeka, s Kosova i Metohije. Dosta ljudi se leči u Beogradu i iz Crne Gore i Republike Srpske, pa sada dolaze njihova rodbina, prijatelji da bi dali krv. Tu smo mi. Tako da... Da, nije vas sprečila bolest da i dalje pomažete kada je reč o davanju krvi na bilo koji drugi način. Pa, ne možete vi da dajete. Organizacijono i to je naravno isto neki podvig. Negde sam našla naslov da ste baš na Mitrovdan saznali i radili skener koji eto nije doneo dobre rezultate. Kakva vam godina predstoji? Šta vas očekuje do narednog Mitrovdana? Pa neću tako gledati do narednog Mitrovdana. Jer ako Bog da, bit će još Mitrovdana više od jednog. Ali idem korak po korak. Sad su mi je to zakazali i treba da radim magnetnu rezonansu glave, pa treba da idem na taj X nož, pa ako to ne pomogne... Operacija je konačna. Pa, mislim, konačna. To je jedan od vidova lečenja. Nastavljam s hemoterapijom dok ne dođe to zračenje. Najvjerojatnije će biti kraje meseca, ako Bog da. Tako da, borba predstoji, naravno. Da. Što se tiče toga zdravstvenog, borba predstoji, a što se tiče organizacije, trenutno sada radimo, pripremamo još jednu stomatološku ordinaciju da otvorimo u Kosovskom Pomoravlju dole. Radimo akciju sad sakupljanja slatkiša za našu devetu akciju po redu, najslađi karavan, da obradujemo naše mališane za Božić i za Srpsku Novu godinu. Prošle godine smo uspeli da prikupimo oko 4000 paketića, da ih transportujemo i podelimo našim malim herojima. Ukupno do sad smo negde oko 17-18 hiljada paketića u ovih prethodnih 8 godina odneli našoj dečici dole na Kosovo i Metohiju. Tako da isto i stipendiranje. Sad trebamo da organizujemo jednu humanitarnu večeru gde prikupljamo sredstva za stipendiranje isto talentovnih sportista, učenika, ali i decu iz višedetnih porodica, socijalno ugroženih, nadarenih muzički iz muzičke škole, jedne dole pored Gnjilana i Straže. Tako da imamo 18 stipendista koje mi isplaćujemo mesečno vratu stipendije po 100 evra. Tako nadamo se da ćemo sad isto krajem novembra organizujemo tu humanitarnu večeru, da će se odazvati ljudi i da ćemo uspeti da još prikupimo sredstava za još stipendista sa Kosova i Metohije. Svakako moramo da se vratimo i na taj moment. Rekli ste da trenutno ste i dalje idete na hemoterapije. Sad pretpostavljam da tu ima i nekih lekova, sve što je potrebno. Recite mi koliko košta lečenje? Košta? Pa, znate kako, primarno lečenje ne košta ništa, jer sve je, zahvaljujući RFZO-u, Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, imamo obezbeđeno to besplatno, ne samo ja, nego svi koji su osiguranici, zdravstveni osiguranici, to je besplatno. Ali eto, imaju ti lekovi, ti suplementi, vitamini. Da. Deo ishrane, sve to košta, znamo svi kakva je situacija trenutno. Jeste, malo je više to udar na budžet što se tiče mesečni, ali eto. Ja sam vas potpisala kada stoji vaše ime i prezime. Ispod stoji i beogradski taksista. Recite mi, jel se još uvek bavite time? Da li imate još neko stalno zaposlenje koje vam pomaže u celom tom budžetu i svemu ostalom? Evo, mi imamo i na ekranu piše broj telefona gde mogu da vam pomognu. Dosta ste za žiro račun, pomagali ste mnogima, rizikovali svoj život.
možda je vreme da sada i mi se izborimo malo za vaš život. Jel biste to pustili? Kogod je dobre volje. Pa da, htio bih da se zahvalim ljudima, jer taj članak izašao u većini dnevnih listova koji izlaze u Srbiji i portala, i dosta ljudi se javilo. Zahvalan sam svima koji su izrazili želju da pomogu, naravno, u skladu sa svojim mogućnostima, jer svi znamo da je život dosta skup. Mislim, ne znam šta bih rekao za to. Ne radim sad trenutno dve godine. Dve godine ne radim. Ne radim kao taksista, tako da malo je otežano, ali slava Bogu, bit će. Da. Čula sam da imate dobre prijatelje i da nekada kada je u jednoj, kako bih to nazvala, nije agencija, nego kao koji razvoze hranu, nekada na njegovom nalogu možete da pomažete malo. Pa jeste. Eto, tako, ima tih nekih honorarnih poslova kada dozvoljava zdravstvena situacija, da se na neki način taj budžet dopuni koliko može, jer zbog tih svih nuspojave koje imam, to malaksalosti, mučnine. To sam htjela da pitam, od hemoterapije, tako, ima neki nuspojava? Pa ima dosta ima nuspojava. Svaki dan nešto je novo, tako da nisam u mogućnosti uvek, ali eto, kada mogu, pokušam da uradim nešto korisno. Ne stidite se i ne bojite se da zaradite za svoj život. Ali kažem, opet, toliko ljudi ste pomogli da mislim da je stvarno nekada došao i taj moment da i vi malo prihvatite pomoć, iako ste ovako jako skromni, rekla bih. Kada govorimo o vašoj lepšoj polovini, je Vjerica vaša supruga? Da, Vjerica. Da. Koliko je ona uz vas u ovim momentima? Pa uvijek je tu. Znači, nema tu dileme. Znači, na nju uvek možete da se ostavite. Pa da, naravno. To je izlično pričati o tome. Tu je uvek, kažem, i moj sin Aleksandar isto tako. A svi ostali su isto tu, naravno. Dovoljno je da kažu tu smo, šta treba. Tako da je to dovoljno. Samo da okrenete jedan broj telefona. Pa, mislim, dobro. Izbegavam baš to, jer sad za svaku sitnicu zvati nekoga nije baš. Čuli smo i od vaše supruge da niste baš radi da ovako javno govorite o ovim stvarima ili da tražite pomoć ili da se hvalite. Zato smo mi to rešili da uradimo večeras umjesto vas. Taj deo nisam znao da će da bude sad. Eto. Svakako, kada govorimo o tom kućnom budžetu koji imate, nije jednostavno u ova teška vremena da se zaradi i da se pokrije sve što je potrebno. Znam također da živite i kao podstanar, je li tako? Da. Koliko to otežava? Pa, naravno da otežava, ali eto, kažem, borba je ovo, i kad idete kroz život, uvek se borite za nešto. Da li na ovu stranu ili na ovu stranu, da li se borite za sebe ili se borite za nekoga, uvek prestoji neka borba. Tako da, nismo mi jedini, još ima ovakvih, tako da treba i drugima pomoći. Da. Isto pre nego što smo stali pred kamere, što se kaže, rekli ste mi da niste sigurno jedini, da ima još drugih koji su zaslužni za mnogo toga, a ne priznaju. Ja nešto nisam baš toliko upoznala takvih ljudi kao što ste vi. Pa dobro, sad malo to nije uputno sad pričati samu promociju praviti svoju, ali mislim da bi svako ko bi bio u tom trenutku, u toj mogućnosti da je imao tu ideju, naravno. Mislim, svi ti ljudi, recimo, u toj akciji kad smo prevozili zdravstvene radnike, svi su se oni priključili, nema veze to što sam ja osmislio to kako bi to moglo i krenuo prvi, ali niko tu, svi smo podjednako zaslužni za to, jer ne bi to moglo biti sprovedeno u toj meri na taj način da nije bilo mojih kolega beogradskih taksista koji su bili tu. I tako, siguran sam da ipak Srbija, ljudi imaju empatiju, tako da su spremni da pomognu. Ma šta ko pričao, mi to vidimo i po tome koliko smo solidarni u nekim mnogim stvarima. Ali, nažalost, što se sve dešava kad nas pritisnu neki problemi, kad pritisnu neke muke elementarne nepogode, tad ne pitamo ni ko je za koga, ni ko je za koga glasao, ni ko za koga navija. Ja moram sad
da ispričam jedan događaj od sinoć. Bukvalno, ja navijam za Crvenu zvezdu. I ceo život sam išao na utakmice Zvezdine, bio na tom severu, navijam za Zvezdu i sve. Sinoć sam dobio poziv od navijača Partizana da žele da pomognu. Tako da, oni to znaju sve. I naravno i Zvezdinih navijača, Fondacije Delija i moram reći isto i Bratske organizacije Srbi za Srbe da su se isto javili. Tako da tu nema nekih prepreka kad hoćemo da... Kad nema granica, nešto... da, nema podela. Zato kažem, trebamo da gledamo kroz život na taj način. Naravno, svi to kad dođe do stani pani, onda to... Evo ovde, to bude... upravo... To je taj, je li tako, moment kada imate i imamo, da, dobro smo pronašli sve ono... Vidim da imate insajdere. Imamo dobre saradnike. Ovo je iz Večernjih novosti kada vam je uručena za najbolji podvig ili kako se... Da, za najpodvig godine. Za najpodvig godine. Evo, ima još tu medalja. To malo prepričate o samopromociji, ali nismo još došli do samopromocije. Koliko medalja imate i koje sve dobili ste medalju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića? Pa da, odlikovan sam od predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića ordenom Zasluga za narod, Srebrnim ordenom Vlade Republike Srbije. Dobio sam plaketu za dobročinitelja godine. I grad Beograd, dobio sam godišnju nagradu Despot Stefan Lazarević za herojsko delo. Uz ovu nagradu Večernjih novosti najpodvih godina. Koliko vam znače te nagrade ili vam više znači ono što ste učinili tada? Pa znate kako, kao i sportu, kada učinite, dvoje su zadovoljni. Isto kao u sportu, kad napravite asistenciju, dvoje su zadovoljni. I onaj ko je poentirao, i one koje doda, tako isto i ovde. One ko pomaže i one ko prima tu pomoć, znači duplo je zadovoljstvo. Znači bolje darivati i pomagati nego očekivati pomoć jer je više zadovoljnih. Dosta ste pomagali u životu i sada je, kažem, opet došao red da neko vama pomogne. Kada govorimo o svim tim vašim uspesima i delima, vi dan danas se ne zaustavljate i koliko god da se borite za svoj život negde tiho, rekla bih, i po strani, više se borite za one čiji glas ne može da se čuje. Pa to je valjda ljudski. Jer ako znate već da neko ima neki problem, zato svima i napominjem, mnogo humanitarnih organizacija ima u Srbiji koje pomažu. Znači, nije naša humanitarnih organizacija jedina. Evo, baš sam malo pripomenuo. Srbe za Srbiju, Fondaciju Delije i Grobar isto. Svi su uključeni u tu pomoć. Da ne bi preskočio sada nekoga za Kosovo i Metohiju. Ali trebamo prvo da pogledamo isto i oko sebe, u svom komšiluku, u svom kraju. Isto tako. Znači, mnogi ljudi će prećutati da im je potrebna pomoć, ali trebamo da malo zagrebemo, da vidimo da li negde, ali mislim da nije ljudski da znamo, a da imamo neku mogućnost bilo koji da pomognemo, a da ne pomognemo. Tako da i nastavljamo i dalje sa našim akcijama u okviru naše humanitarne organizacije. Da, slažem se sa vama, ali obično svako ko dobije neku svoju boljku, što se kaže, postaje za nijansu sebičniji. Pa mislim da je sad obrnut. Je li tako? Pa da. Mislim da je kod mene sad obrnuto iz razloga zato što ja dobijam pomoć od drugih, pa mislim da bi bilo sebično da ja ne pružim to što mogu. Ne mogu kao što sam nekad, jer ne mogu ni da odlazim na Kosovo i Metohiju. Ja sam bio oko 300 puta na Kosovo i Metohiju. Kad bi se sabrali svi dani, ja sam maltene živeo 3 godine na Kosovo i Metohiji u ovih proteklih 8 godina. Ali kažem, eto, sad sticam okolnosti zbog tih nekih nus pojava i zbog, pre svega, zabrane ulaska na Kosovo i Metohiju od privremenih institucija koje sede sad trenutno u Prištini. Onemogućeno mi je odlazak dole, ali tu su volonteri, članovi naše organizacije koji su dosta aktivni. Vi to sve pratite? Ja to samo ovako, što bi se rekao, neki kažu da sam dirigent odatle, ali eto, pomažem na taj način. Tu sam za sve što treba, naravno. Svi konci su tu negde kod mene, da ne kažem sad da nisu, baš ne bi bilo pošteno, ali eto to koliko mogu da pomognem
ja pomažem, ali sve na njima. Sve na njima. Kada sretnete i medicinare, kolege koji su se sa vama borili eto, još u koroni, kada odete na Institut za onkologiju, kako se oni ophode prema vama sada? Imate bar neki poseban tretman, što se kaže? Pa dobro, u neku ruku... Ili vi to izbegavate, jel tako, odbijate? Pa ne, u neku ruku imam. Jer znate sami, kad odete negde, kad poznajete nekog, odme lakše. Na bilo koji način. I lakše podnosite to gde se nalazite kad vidite... Među prijateljima. Da, pa kad vidite patnju sve tih ljudi koji dolaze tamo na onkologiju, jer tamo niko nije došao da bi popio kafu ili pročitao novine, svi tu dolaze sa nekom mukom. Tako da, mislim, već i kao pacijenti prepoznajemo, zato što evo ja već skoro 2 godine i vrlo sam često tamo bar jednom nedeljno, tako da, naravno, ta poznanstva su ostala, ta poznanstva i traju. Eto, sad sam dobio pozivnicu i za jedan rođendan od jedne gospođe koja je laborant. Slavi 50. rođendan, pa sam pozvan da dođem i na rođendan, eto tako. Da. Tako da sklapate prijatelje gde god pa, odete? Da, pa dobro, naravno. Ljudi dobre volje svuda ima, tako. Samo je bitan taj pristup i da čovjek bude čovjek, jer blagopočevši patrijah Pavle je rekao, budimo ljudi. Evo i sad se navršilo pre neki dan 14 godina od upokojenja njegovog, tako da se vrlo rado osetimo tako nekih stvari koje nas je on učio. Nismo možda tada shvatali, ali kako njega nema, sve više i više shvatamo to. Budimo ljudi, da je to prava krilatica koju trebali svi da se držimo. Da, jako pozitivno gledate na sve, ali recimo kada padne mrak ili kada razgovarate sa svojom suprugom ili kada dođu neke žute minute, neki slabi momenti, kako onda sebe motivišete? Šta vam tada prolazi kroz glavu? Pa nema razloga za žutim minutama. Mislim, to jeste sve teško. Mislim, i danas kad su mi to saopštili, naravno da nije prijatno. Ali što sad treba da se radi? Da sednemo u kući, uzmemo daljinski, zavučemo se, ne komuniciramo ni sa kim, budemo namćar ili bilo šta. Život ide dalje, naravno. Svako od nas voli da živi. Ali taj život treba da gledamo na taj način da je to jedno putovanje sad. Mnogo mladih ljudi je nažalost, izgubilo borbu sa životom. Mnogo mlađih od mene, ja imam 52 godine. Sad, eto, jedna od tih nuspojava je i moja seda kose i seda brada od te hemoterapije. Tako da sad, kome bude trebao Deda Mraz, može slobodno da me pozove. Da posetimo decu, mogu da je povuku za bradu. Nije veštačka kao kod ovih da se razvuče. Da, eto vam još jedne ideje za neku... Ne, to je inače ideja, nego evo, sad evo mogu vama tu da kažem, eto, ako vam se javi neki sponsor da će da da paketiće za decu, da podelimo po bolnicama. Da. Vrlo rado ću da nabavim neko crveno odelo, nađemo pomoćnike, pa eto, možemo da napravimo zajedničku akciju, da obradimo naše mališane, pre svega na onkologije u Tiršovoj, ali ima ih malo koji su bili nemirni, koji su i na ortopediji, sa raznih sportova ili drugih zanimacija, egzibicija, tako da, eto, približavaju se ti novogodišnji i božićni praznici i na Badnji dan, pošto sam ja rođen inače na Badnji dan, tako da, eto, prilike da proslavimo zajedno rođendan. Da, odlične prilike. Branko, hvala vam što ste bili moj današnji gost u emisiji Pre večere. Imate na ekranu ispisan broj žiro računa na koji mogu da vam pomognu na bilo koji način. Ako ste zainteresovani, svakako da zajedno sa Brankom pomognete i nekoj deci sa onkologije ili sa, rekli ste, ortopedije. I Tiršove. I Tiršove. Tu je Branko. Institut majka i dete. Tako, šta god da se dogovorite, svakako će biti vrlo radosno i lepo za tu decu koja će dobiti paketiće. Branko je voljan da podeli paketiće i da bude novi Deda Mraz. Hvala Branko još jednom. Napravit ćemo kratak predah, a onda se vraćamo u emisiju Pre večere.